atmosfere, vidjet ćemo moj ostatak. Idemo sada da vidimo gdje je Filip. Tako je. Idemo na kratko do Beogradskih ulica pa ćemo se mi vratiti u Republiku Srpsku. Filipe, dobro jutro, izvali. Upravo tako, dobro jutro, drage kolege, jutros u Novom jutru, divno mi izgledate jutros, jutros direktno iz Zemuna, iz jedne od najlepših ulica, Gospodska, čak postoji jedna predivna pesma, zašto pesma, koliko je divna, da, iz prošlog života. A, to znam, ja mogu da igram, nemoj, molim te da me teraš da pevam. Jutro s nama Drina Pešić, jedna od najpoznatijih, da kažemo, TV lica i neko ko se bavi toliko godina baletom i ti si me naučila da baletani nisu baletani, nego su baletski igrači, jer vaše školovanje traje mnogo dugo. Drina, dobro jutro za tebe. Dobro jutro, pozdrav. Ispred televizije Pink i Novog jutra. Evo, dugo toplo leto će da traje još. Odmori se, kažem, privode kraju, a ti već spremaš nešto novo. Šta nam spremaš? Pa spremam nešto u ustanovi kulture Božidarac, uz one časove baleta za decu, jeste. Opština Vračar, Vladimir Kljajić i ja smo se nekako dogovorili da uradimo nešto za seniore. I sam znaš da ta ustanova onako, baš što se toga tiče i programa tiče, da neguje to za seniore, da mnogo te nešto organizuje, nešto svašta. Onda smo mi odlučili da što da ne, da budu neke radionice baleta za seniore. Nemojte se prepasti, to su zapravo onako neke radionice. Idemo malo druga strana, naravno. Evo, koreografija. Učimo koreografiju u hodu. Znači, to će biti onako neke prilagođene vežbice za njih, koje svako može da radi. Zagrejavanje prstiju, ruku, nogu. Samo da kažem, od danas, od jutros, na sajtu Ustanove kulture Božidarac možete da se prijavite, svi zainteresovani. Prijave traju do 10. septembra, a od 15. tačnije od 16. septembra dogovaramo vreme i sve i dođete da igramo balet, tako da uživate. Divna si, hvala ti puno za jutro, veliki pozdrav za tebe, želimo da ti divna, upravo, veliki pozdrav. I moram samo da kažem, evo, 2. septembar, početak nove školske godine, roditelji jako uzbuđeni, tako da, eto, srećan početak. Divno, puno hvala, veliki pozdrav za sve Zemunce i za sve milione naših gledalaca i za moje, naravno, izuzetno drage kolege, Deju i Sarapu, da je za još perfektno jutro, kao i naš dragi Sarapa, studio. Hvala ti, Filipe. Hvala ti mnogo. I na komplimentima za nas. Tako je, kratka pauza.